Pripadnici policije, saobraćajne policije, žandarmerije i vatrogasci, spasioci, kao i predstavnici Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici, družili su se sa novosadskim mališanima na platou Spensa i tom prilikom im predstavili svoje dužnosti, opremu i veštine. Ovaj program realizovan je u okviru projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, čiji je cilj podizanje svesti učenika osnovnih škola o posljedicama nasilnog ponašanja, učenje veština nenasilnog rešavanja konflikata i pomoći drugima u nevolji, kao i promocija bezbednog ponašanja u saobraćaju i ponašanja tokom vanrednih situacija. Projekat Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, prema rečima koordinatora Policijske uprave Novi Sad, Vlada Glođevića, važan je korak u unapređenju bezbednosti dece, što je i prioritet Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovo je projekat koji sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Ovo nije prvi put da se ovde okupljamo. Prošle godine u neko ovo isto vreme smo se okupili ovde, ovo je drugi put. U toku 2023. i 2024. sproveli smo niz aktivnosti u okviru škola, osnovnih škola u Novom Sadu. Neka grupa koju smo targetirali u komunikaciji su bili učenici od 1. do 4. razreda i druga grupa je bila od 5. do 8. razreda. Sproveli smo niz akcija i na ovom današnjem danu, pošto pokušavamo da objedinimo sve na jednom mestu, cilj svih ovih aktivnosti je prevashodno prevencija. Pokušavamo da utičemo na najmlađe, da kroz ove preventivne aktivnosti pokušamo da smanjimo broj nasilja i da naši najmlađi sugrađani shvate da su policajci zapravo njihovi prijatelji. Grad Novi Sad sa policijskom upravom ima veoma dobru saradnju koja se ogleda i u sprovođenju projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, koji, između ostalog, ima za cilj da približi deci rad policijskih službenika. Naša deca koja idu u školu, kada vide policajca u svojim školama, ne misle da je to neki, da je to neka pretnja, već da je to zaista zaštita, i stvarno im se zahvaljujemo što su od 1. septembra pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova se nalaze u svakom našem školskom objektu, i to je sigurno dalo rezultata kada pričamo o bezbednosti naše dece u novosadskim školama, zato što nekako i mi roditelji, a i deca se sigurno osjećaju bezbednije i lepše kada dolaze u školu. Dakle, policajac u školi nije pretnja, mi moramo decu da naučimo da prepoznaju opasnost, da znaju da mogu da se obrate policajcu i da je država i da je policija tu da ih zaštiti pre svega. Veliki broj novosadskih mališana proveo je dan u druženju sa pripadnicima Policijske uprave Novi Sad. Stvarno su svi jako dobri, sve što mogu da urade nam kažu, i stvarno svi trude baš oko nas i baš su dobri, stvarno, hvala im puno. Meni se sve ovde sviđa, najviše mi se sviđa penjanje i kad nam pričaju o kacigama, čemu šta služi. Važno je da paze kad prelaze put. Pa važno je i da paziš na semafor i to, mislim, uglavnom sve ti je važno. U okviru projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo i programa Moj drug policajac, pripadnici saobraćajne policije učili su decu kako da budu bezbedna u saobraćaju, dok su ih vatrogasci upoznali sa svojim radom i naučili veštinama bezbednog ponašanja u vanrednim situacijama. Mališani su imali priliku da učestvuju u takmičenjima, da se penju na veštačku stenu i osvoje simbolične nagrade, sokić i čokoladicu sa sličicom žandarmerije.